Želim da znam ko je kriv. Želim da znam ko nije kriv. Želim da znam istinu. Bitno je zbog budućih generacija. Bitno je da se ne ponovi. Jer ratna prošlost još uvijek utiče na naše živote. Ratni zločinci imaju ime i prezime. Ne treba ih skrivati. Ratni zločinci su javna stvar. Da se uskrati informacije o suđenjima za ratne zločine. Šta biste vi uradili? Šta biste vi uradili? Šta biste vi uradili? Šta biste vi uradili?